Daj mi dva mala budžeta. Svašta mi nešto reče. Dva mala budžeta, Viki i Marko Osmakčić. Evo, Viktor, izvoli. Jedino što mi je drago što nam daješ u tandemu. Ti si prvi vođa koji nam daje zajedno. E, pa ne znam da li vam dajem u tandemu ili ne. Da, izvoli. Kad si ti u pitanju, jedna sam od retkih ljudi koje... Na štokicu ovdje voći. Neka, pa sijam. Dobro, mislim nije dobro za kadar. A ne znam šta ti kažem, kadar ili ne, na meni je, druže. Kadar ili ne, ja na meni je. Ja sam dobro namjerno. Tako da, hvala ti, pa ja sijam, cijelo sijam. Ma da. Tako da šljokice ili ne. Šta je broj, like Što se tiče tebe, iskreno da ti kažem, nikad te nisam posmatrala kroz sve stvari koje si ti ispričala ovde, dobre ili loše, čak i one najgore. Nekako sam zajedno uz Miću i Mikija se prema tebi postavila savetodavno, nije trebalo. To je generalno moj problem u realityu što negde kao idem i ne mogu sebe da ispravim, a kamoli da ispravim neke druge ljude, ali dobro. Eto, kao ja sam našla neki biznis sebi u realityu. Sve si upropastila što je moglo da se upropasti. Kvarna si, bezobrazna si, bezosećajna si, nemaš meru, nemaš filtr šta govoriš, ne ponašaš se kao žensko, ne ponašaš ni kao muško. Ideš ovde kao sluta, kao da nećeš da izađeš odavde nigde, kao da te niko kući ne čeka, kao da se tvoj život završava posle ovog realitija. Ili da ćeš posle ovog realitija još gore da se ponašaš i da se baviš još, ne znam, gorim poslom ako je to moguće. Eto tako se ponašaš u ovom realitiju. Jednom prilikom sam rekla, mislim čak i tebi lično, više puta sam ti rekla, ali da ne bude da ona, postoje za mene devojke koje su dno dna. Znaš, po ponašanju, po nekim postupcima, ovako onako, a postoje za mene devojke koje su šljam. Ti ideš ka tome da budeš šljam, ali ozbiljno šljam, ženski. Što najgore od svega, mislim da si imala ogroman potencijal, ne zbog toga što se tebi desilo u životu, nego da sama ovom psihološkom igrom napraviš sebi bolje u životu, a da ne pričam tamo negde u porodici, detetu i ostalo. Sama si sebi mogla da ovaj prostor, ovu psihološku igru, ljude, loše stvari, dobre stvari, psovke i sve ono što se dešavalo ovde za svih ovih. I tu pričam zajedno, ne pričam protiv odnosa sa Markom, nego generalno. Čak i da si ostala, da si bilo sve fenomenalno da je bilo u odnosu sa Markom. Mogla si ovaj moment, koji mnogo ljudi ne shvataju ovde, gde ste i šta ste, da iskoristiš tako dobro za sebe. Da ne možeš da veruješ. Pa čim god da se baviš, čak i najstarijim zanatom, koga boli uvo više na današnje vreme. Sve što su ti ljudi pričali, a postoje ovdje ljudi koji su ti zaista dobre namere pričali, bez obzira što tvoj momak misli da je kadar. Da je kadar, ja bi išla za tobom i rekla bi, samo se rokaj, druže, skini prekrivač pa se rokaj jer je to super za rejting. A mnogo te je i on zezno. To nisu stvari koje su super za rejting u pola bela dana jer ne idu u kadar. Razumeš? Možda idu noću, u 6 ujutru kad ne gleda niko. Tako da, ali kažem ti, evo da izuzmem sebe, ljudi koji su te savjetovali, koji su negde ti želeli onako da kako god da se izgradiš kao čovek, veruj mi da ti nisu radili za kadar i da ti nisu radili za tvoje loše, nego ono, ti si se negde na mene lično popišala, nemam drugi izraz, kada je Darko Tanasijević bio ovde i kada si ti u svađi između mene i Osmočića rekla, pa da, upravo si, ipak je Sandra zaljubljena u Osmočića. Tako da, tad si za mene završila. Da li ćemo mi da progovorimo dve, tri rečenice ili daj mi to, dodaj mi to, hoćeš ovo, hoćeš ono, to su za mene najmanje, ja to i sa Dejanom imam, znači to je za mene najmanje stvar, u zadruzi smo ovde. Sve ostalo drugo, završili smo svaki odnos, to je to. Hvala. Što se tiče, nema na čemu. Što se tiče Marka Osmočića, mog bivšeg momka, od 3 dana, 4 eventualno, da si najveći monstrum, nisi. Ima goreh ljudi od tebe. Nisi ti suštinski toliko loš. Autentičan jesi, bezobrazan, kvaran, isto kao je tvoja devojka do zla Boga. Zašto si došao ovde i kako si došao, ko je tvoj cilj? Da li Instagram pratioci, ribe po splavovima i ostalo, opet tvoja stvar, ja se u to ne mešam. Bilo je ovde i onih koji su manje ciljeve imali pa su bolje prošli, tako da ni to nemoj da te tangira. Mislim da si loš čovek isključivo zato što... Hoće napraviti da se ovdje vidim sve. Ok, Mićo. Mislim da si loš čovek isključivo zato što nikada u životu nećeš naučiti da se ponašaš prema ženama. Kakve god da su. Čak i da su najgore prema tebi. Nikad nećeš znati da se ponašaš prema ženama. Neka ti opsuju ovako, neka te udare ovako. Muško si. Nekad propusti. Nekad kaži nema veze. Nekad ućuti. Ti to ne znaš. Imaš lažno samopouzdanje zato što izgledaš kako izgledaš, a veruj mi kad progovoriš da sve to pada u vodu. Jednom prilikom sam ti rekla džaba ti izgled. Džaba ti izgled kad ćeš ti, druže, infarkt da doživiš ovde kad počneš da se svađaš sa ženama. Ti se najviše sa ženama svađaš. Jel tebi to možda dođe do mozga?
Umesto da sađaš sa muškima, pa čak i do rizika što je fizički kontakt, doći će obezbeđenje ovde, znaš da će to da sve... Ne, jesi, jesi. Ali najviše si svađa imao sa mnom, s Viktorijom, sa Anđelom, Marijanom, Irmom, znači žene. I mogu da nabravim dva muškarca. Znači, mislim da je to iz onoga što si mi ti rekao da potiče negde iz odnosa sa tvojom majkom, ja to neću da pominjem, ali generalno šta god da uradiš, za mene ćeš biti najveći monstrum ikada ovde. Iako ti kažem, opet nisi najgori. Ni po postupcima nisi najgori. Znači ti promeni ovde dve žene. Jaka muda. Razumeš? Ali, zbog svog ponašanja, zbog svih psovki, katastrofalnih, druže, opao si mog druga Boru koji sad možda uđe ovde na velika vrata. Oprao si sve nas koji smo ikada opsovali ovde. Ti ćeš izaći odavde. I sve te splavaruše i ribe koje će da ti dođu, one će doći svakako. Veruj mi, što god ti ovde rekao i uradio. Pa sve da si izbodeš nožem, one će doći, jer su to takve ribe. Ali negde kad sam sedneš sa svojim bratom ili svojim dragim ljudima, dno dna si. Hvala. Dao bi ti kratku repliku. Izvoli, izvoli, slobodno. Evo ovako, hvala ti na budžetu. Ništa drugo nisam očekivao. Ništa drugo nisam ni očekivao u izlaganju tvom prema meni. Ja bih samo ti ovako rekao. Ima sve smisla što kažeš, jer ti sve što ovdje kažeš, uvijek kažeš sa velikim smislom i sa velikom promišljenošću. Tako se kaže u tom padežu. E, što se tebe tiče, meni je samo žao Sandra Rešić, što je nekad čuveni naš pokojni, kako god, dobri Bane Čolak jednom iznio, a čovjek je pogodio tada u tančine i mnogo pogađa kad treba da pogodi, je za tebe rekao što ti sve što radiš ovdje, ne radiš stvarno iz ličnog odnosa, nego sve radiš šatro iz ličnog odnosa onako kako ti misliš da se vani treba prezentirat. Onako kako narod želi da te vidi, tako ti stvaraš i lične odnose, tamo kako ti misliš da vani ispadaš dobro, tako ti sada, navodno, sad ćeš ti reći, pa ja ovdje sve dijelim lično. Ti sve ovdje dijeliš onako kako narod bi volio da vidi, volio da čuje i gdje ti procjeniš gdje ćeš ispasti autentična, ali ćeš isto tamo ono reći što želi narod da čuje. Tako da ja smatram za tebe, da, ti si ovdje suštinski sve pogodila. Ja da ti se pravdam, da bi ja vani nikada se ne dovodi u situaciju da se svađam toliko sa ženama jer sam ovdje, jer moram ovdje biti, jer ih moram slušat, jer moram njihove provokacije da slušam, ne mogu ko vani da kažem ko te šiša, sjedem u auto i odem i nikada te više ne vidim, to vani radim. Pa ispadam veliki gospodin. Ovdje moram da ih slušam, moram da trpim, ali to neću da pravdam sada, dolazim u te tančine. Sve ima smisla, šta si rekla? Sve ima smisla, ali ti hoću reći, meni je krivo kod tebe, to je krivo, zaboli mene u principu kurac, ali ti hoću reći nešto što ti ne treba, što ti radiš čisto da bi ispala fantastično dobra, časna, poštena. Vjeruj mi, ti znam da možda jesi vani takva, ti jesi šatro autentična, ali nisi autentična u suštini. Ti jesi kao sa mimikom, ti ćeš tako to ispoljavati, vani imaš i tu. I mimiku i sto kuraca, imaš sve to i vani, ali ovdje točno to na neki vještački način iznešeš da djeluje koliko toliko real. To mi se ne sviđa, ti se ovdje ne vodiš lično. Ja sam ubijeđen sam da ti ja ovdje spadam barem po tome kakvi su koji kurtoni, ljigavci, ovaki naki, ja bi ti barem bio srednji budžet. U glavi tvojoj, ubijeđen sam. Možda čak ide ka tome. Ubijeđen sam ka tome. Ti se vodiš ovdje mnogo toga šta će narod reći, koliko ja reprezentiram prema narodu. Ti si veoma pametna. Ja kad sam ušao ovdje 3-4 sedmice, ti si dobro odmah skontala ko je kakav čovjek. Nego si znala, aha, Marko je bio šatru druženju sa Stanijom, imao je dobar glas, simpatičan, crčan, momak ovo ono, daj da se ja uglibim, a i ti si išla da bi dokazala narodu da možeš biti opuštena, da možeš biti u vezi, da onaj glas koji te prati iz prethodne sezone, da možeš da kažeš, ne, ja nisam takav koja samo traži probleme, koja se ne zna zaljubiti, to si ti tada gledala. Vodila si se samo ličnom, to jest javnom reputacijom. Ti te kako imaš lično, točno ćeš prokalkulirat šta možeš lično da izneseš, da bi se to tamo vani dobro odjeknulo, šta se vani otprilike ima, jer ti ovako razmišljaš. Ti sad će reći Milan ili kogod reći, ali kako vi znate kakav je glas vani? Ne. Ti, pošto si prošla ovo prošle godine veoma dobro, veoma si pametna, možda si najinteligentnija žena ovdje, muškarac ne, ali žena da,
Ti točno možeš da procijeniš u 95% kako ko otprilike stoji vani. Svaki postupak, svaki hvatanje za bravom, ti točno znaš kako to vani otprilike odjekuje. Pitanjem gledao sam i mnogo toga možeš da znaš. Tako da, ja kapiram tvoj dodjelu budžeta meni i kapiram da ima smisla, mislim, šta izmisla. Da, vi čuda. Ali, hoću da kažem da ti, kad bi se tebe pitalo ko je ljiga, ko je kurton, ko je ovakav, ko je stvarno kvaran, ne bezobrazan, ja sam veoma surov i bezobrazan, ali kvaran ja da vrebam, da šicam, da nekog sjebem, ne. I ti imaš i tekako, u suštini dubinski, okej okay, Mišo meni, ono kontaš, a jebi mu mamu pičku, jeste ovakav, jeste onakav, ali kakih, on je veoma okej. Okay. Malo je možda neišlifiran, dovede se tu što se sa kučkama i čurkama mora raspravljati i mora biti u ovom prostoru i mene, iz mene se izvuče veoma lako, najgore li imam takav fitilj, ali znaš ti u suštinski da ja, naspre mnogih ovdje, znam da imaš okej Mišo. Možda si već 10.000. I to je to. I ja ti kažem, možeš sve to, evo ja ću se obratiti narodu. Onaj kome gotivi će me shvatiti, onaj kome ne gotivi mogu biti svećenik ovdje, ne valja. Ja ti samo kažem, to ti je dobro, ali suštinski si ti jednom Mikiju rekla. Mikiju Đuričiću ona rekla jednom. Došla i to s čime se ti baviš, to jednom i meni su neki dan spomenuo, što je meni već davno na mozgu. Kačiš se u teme, malo kao daš kao pomoć, daš savjet, pa onda ih srozaš još veći problema, si veliki spasitelj koji će ih izvući iz tih problema, a ti ih indirektno namjestila. I ti si jednom došla Mikiju i rekla, ja znam ovim realitijom kojim se bavim, nije dobro, ali eto, to je tako. To je tako zato što je situacija nekada, možda tvoja prošlost, tvoja situacija iz nekadašnjosti, ovdje želiš to i to, neki cilj imaš, okej, opravdan ti je cilj, ti nikoga ne tučeš, nikoga ne mlatiš, nikoga ne namještaš da ide u zatvor. Ali ti kažem opet ovako ja sada, kao da sam ti ja vođa, ali ti si meni sada, ali ću ti opet reći. Okay. Te stvari koje radiš, opet nisu suštinski dobre. Ja ti sada kažem. Okay. Mnoge sve te veze, sve to prikačenje, namještanje perfidno, onako baš potajno, pa si kao dobrotvorac i sve te stvari koje radiš, nisu dobre. Ja znam suštinski da ti nisi loša. Ali ti kažem, mnoge stvari ovdje nisu dobre i znam da nemaš, nikada nisam ustao toliko da odgovaram. A ovaj puta ti kažem, znam da nemaš toliko katastrofalno, monstruozno, bez nemilosrdno i tako mišljenje kao što mene predstavljaš, nijaš o meni. E tako. To je više se neću javljati. Hvala Marko Osmočić. Marko, autentični Osmočić. Daj mi dva mala budžeta. Mali budžet će dobiti